Dobro večer i dobrodošli u još jedan video na kanalu The Lazić Journey. Ok, prestat ću u nekom trenutku to da radim. Danas vam pričamo o našem iskustvu vođenja trudnoće, porođaja i postporođajnog perioda u Kini. Baš smo malo prekomentarisali koliko, bar ja sam uzbuđena, a oboje smo jako emotivni kada pričamo o tom iskustvu i da se radujemo što ćemo podeliti s vama i da ćemo imati ovako zabeleženo u ovoj formi. Ja sam jedno vreme htjela da zapišem sve što se desilo, ali nikad nisam, tako da je ovo super stvar, kao neki podsjetnik kako ikada zaboravimo to. Mada... Pa dobro, zaboravit ćemo neke detalje. Tako da je dobro da dok nam je sveže da ispričamo. Da. Ja bih... teško je sad krenuti, kao ne možda kažeš odmah i onda smo mi otišli na porođaj. Bilo je dosta i emotivno i stresno i mnoge situacije su bile neplanirane i neke bitne odluke, to jako bitne odluke smo morali da donesemo u trenutku i mislim da nam se to zbližilo i ojačalo i možda doprinalo da još više sazrimo i da se možda čak i spremimo za ulogu roditelja brže nego što je bilo planirano. Mada nismo bili spremni za to. Mislim, u suštini na kraju se ispostavilo da jesmo. Pa to mislim da tad kad su nas pitali za odluku da je to prelomilo. Kao ti moraš da kažeš hoće. I onda kao, to je to, danas se dešava. Hoćem. Prvo da... Ajde da krenemo od... Ja bih da kažem gde smo mi... Od dve crte. A ne, od petog. Da, od dve crtice. Ajde. A dobro, da, ja se pre toga. Znači, mi smo radili na Georgiju 3 meseca. 3? Pa, da, ok, 2 do 3, tako nešto. 3 meseca, sećam se da sam 2 puta dobijala menstruaciju i 3. put nisam. Sad neko to možda kaže i s 3. puta, ali nije, ne znam sad, nismo baš brali puteve koliko puta smo probali, ali eto, nakon 3 meseca i to se desilo na Kambodži, u Kambodži, kako se već kaže. U Kambodži, na ostrvu Koh Rong. Da, velika preporuka. Objavit ćemo video kako izgleda video. Ne možemo o tome da pričamo isto o preporukama za letovanje u ovom delu sveta. Da. Eto, ako vas to interesuje, pišite u komentaru, ali ako ostanete do kraja videa, vjerojatno ćete zaboraviti da smo ovo i rekli. No, eto, mi smo otišli, imali smo božićni raspust za katolički Božić i otišli smo na 10 dana. I, mislim, mi smo svakako hteli da radimo na detetu, ali ja mislim, ovdje sam ja bila jako opterećena, jer nikad nisam radila na detetu ranije i ja sam mislila da to ide baš brzo. Mislim, ja sam i upoznata sa mogućnostima, problemima i slično, ali ko računam, oboje smo zdravi, volimo se, sigurno će se desiti, kao radimo na tome i još smo se baš povezali. Baš je bilo pravo vođenje ljubavi, baš je bilo predivno i kao to je to. Ti ne prijeti? Ne, tamam posle. Ja sam tako previše slobodno, ti mi kaže kad treba se zastaviti. Ne. I onda ja sam kupila gomilu testova za ta 3 meseca i već sam krenula malo da ludim. Budem zavisna. Da. Ne može dan da mi počne. Malo pa kupim test i jednom sam se čak i onesvestila. Da, jeste. Bilo je jutro, mi smo se probudili, malo se mazili i ja kao predražujem, malo mi se slošilo, on mislio da se šalim, rekao moram do WC-a, muka mi je, ja u WC i sad on mora da preuzme, pošto se ne sjeća šta je bilo dalje. Pa šta je bilo dalje, kolabirala si tamo, ruka mi poplavila. Si bilo pušao malo. Oživljavajući te. Sad je smiješno, ja ne znam, ja sam samo probudila, ležala sam na podu. Da, jeste, baš je bilo... Ti si bio prebledeo od straha. Pa bilo sam bio prebledeo, čeču, kočila si se od jedan put. Katastrofa, baš je bilo
Ne znam, nisam se tome nadao. Mi smo tad pomislili možda sam trudna, jer kao imala sam i druge simptome i još plus radimo na tome. Mislim, možda se tad nešto i dešavalo kod mene, kao organizam se privikava na strano telo, pošto se nije ranije dešavalo da dečko ejakulira u mene, ovo je bilo prvi put i onda kao možda mi organizam prosto tako reaguje na sve te stvari. I mi smo, mislim, možda sam konačno trudna, idemo mi na pregled. I otišli smo prvo na pregled, ja imam osiguranje ovde preko svoje škole, ugovorom, zagarantovano, i otišli smo prvo u tu bolnicu i tu sam imala samo razgovor, onako kao, tebi sve u redu, kako je došlo do onesvešćivanja. Ne, mi smo odmah otišli u prvu bolnicu. Mi smo otišli u bolnicu tamo gde ti je sve pokriveno, ali smo rekli da... Ne, Jeste, kako ja mislim da smo tamo otišli kad smo saznali rezultate testa. Ne, bre. Ja, nema ni veze. Ne, otišli smo u tu bolnicu gde je pokriveno, rekli šta se dogodilo, rekli da radimo na detetu, tebe su pregledali, išli si na onaj ginekološki pregled i radili su ti, vadila si krv. Ne bre, to je bilo sve u prvoj bolnici. Ne znam, kako što znači prvo? Ja sam osiguran u 4. bolnici. U 4. bolnici smo išli na International Department, to smo išli posle moje škole, pred kraja njihovog radnog vremena kad su poludali što smo došli onako kasno. Da. I imala sam samo razgovor sa specijalistom gdje on mene pitao šta se tebi desilo, u kom trenutku si pala u nesvest, i onda mi je objasnio, sigurno je zato što si se uzbudila i sva krv je se spustila dole, nisi Ne, znam, suštini svakako, to je najnebitniji deo sad cele ove priče o koje smo se okupili ovdje. Da, znači, upravo tad se desilo to onesvešćivanje, mi smo otišli na taj pregled koji je bio pokriven i otišli smo u državnu bolnicu da uradim testove kao šta mi je bilo, ali smo im rekli da radimo na detetu i da sumnjamo da sam možda trudna. Oni su me poslali da vadim krv, uradili smo da provere HCG i test je stigao sutradan, pošto smo mi došli nešto kasno, pa je sutradan stigao test. Ne, test je stigao odmah, ali pošto je bio kraj radnog vremena, nije bio niko od doktora da to pogleda, već su nam rekli da dođemo, to je bilo petak veče, rekli su nam da dođemo u ponedeljak ujutru kod doktora da nam počitaju test. Da, i sad... Ali, ne lezi vraže. Pošto nešto stvarno želite, ja sam u fazonu... Da, ali je realno dana sačeka od petka veče do ponedjeljka ujutru. I tako krenem ja da šaljem drugaricu. Čekala dok nismo ušli u taksi za povratak kući. To je, znači, 5 minuta. Jer ja sam videla da je neki HCG povišen. Sad ovde u Kini taj bar test koji smo dobili za krv imao je 2 kolone. U jednoj koloni je nešto pisalo od 0,020, a u drugoj je bilo preko 1000. Ja sad gledam samo tu preko 1000 jer tu... A bilo nešto HCG, kako se zove? HCG beta i HCG beta. Tako, i čisto HCG. I sad, kod nas je samo HCG, u Srbiji, ja koliko znam, samo ti gledaju HCG i to je i beta i običan, ne znam i da li uopšte postoje dva, nebitno. U svakom slučaju mi dobijemo informaciju da sam trudna, ja sam posle ginekologu u Srbiji, 2 ginekologa u Srbiji i drugarici koja ima nekoga kom znam da čita rezultate. I sad ovi su rezultati na kineskom, ja sam ih prevela na engleski, tako da je sve to dodatno možda zbudilo ljude, ali oni su se vodili istom logikom kao i ja. HCG ti je preko 1000. Pa ova se žena naljutila. Da, znači trudna si. To je bila jedna ginekologica, ne znam kako se to kaže po novom. I ja sam joj rekao kao ste sigurni, ovdje ima 2 kolone, možda kao jedna kolona znači jedno, i ona kao valjda ja znam kako se čitaju rezultati, ja ti lepo kažem ovo je rana trudnoća, a ti kako hoćeš. Mi smo bili presrećni, došli kući, ja naravno... Ja nisam bio. Ne, Predrag je bio uzdržan, rekao ja pa da sačekamo doktora, ali ja sam kao javljamo našima presrećni. Ana je odmah uzela, čim smo stigli kući, pozvala rodbinu, sve obavestila. Nisam rodbinu, mamu i tatu. Mamu, tatu, tetku, drugarice. Dobro. Možda ipak jesam, sveži. I Predrag je bio... I onda da ne bude da sad ja nisam se obradovao. Onda javim isto redom. Kome sam javio, ne znam, roditeljima sam javio. Tu smo napravili glupost, to jest ja.
Zato što sam ja u ponedjeljak dobila i onda smo otišli u bolnicu i da doktor pročita rezultate. Ja sam pročitala da kao čak i kad se desi začeće možda bude malo krvi, mada sam videla da sam baš dobila. I doktor je rekao kao nisi trudna, kao šta ćeš dobiješ ti za koji dan. Oladio me čovjek. Ovdje stvarno nisu onako kao suptilni, kao ne znaju koliko dugo radite na bebi, pa kao pa ovaj put niste uspjeli, možda sljedeći put. No, nisi trudna, sad ćeš dobiješ. Sređe. Da. I onda ja sam se tu baš onako ubedačila, ali kao dok smo bili u Kini sve vreme sam razmišljala o tome, možda sam sad. Kad smo otišli u Kambodžu... Non stop imala simptome trudnoće. Suncokret sam jela kao besna ljudi. Te jedi suncokret, te mučnina, te glavobolja, te jede se ovo, te ovo se ne jede, ovo smrdi. Svi mogući simptomi trudnoće, ali ništa. Možda bi bio placebo, možda se nešto rešavalo, a nije uspelo. I otišli smo u Kambodžu. Ljudi uvijek kažu kao kad radite na detetu, otputujte negde malo da se opustite. Ja sam bio u zonu, ma ko može se opustiti, čoče, hoćeš dete, znači misliš o tome non stop. Međutim, stvarno, mi smo otišli, tako je bilo lepo tamo. I onda kao, samo smo se prepustili, uživali. Nismo razmišljali uopšte kakav crni posao. Nismo razmišljali o detetu, nego samo volimo se, super ako dođe. Ni na kraj pameti mi nije bilo da smo mi možda kao začeli dete tamo. Ali, sećam se jedne večeri, to je bilo pred Novu godinu, znači 31. decembar. Decembar ima 31 dana, ali? Da, ali ako je večer pred Novu godinu 30, šta radiš? 31. Znači 31. Bili smo na onoj plaži gdje je bilo ono drvo oboreno. Ne, nije bilo tu. Ali ta plaža malo dalje, nebitno. I sećam se sam osjećala... Ne, ona što ima kamen, sećam se smo se slikali, ja sam nosila zelenu haljenicu. Pa sam se ja slikao kao Poseidon? Da. Tu sam osjećala toliko veliku zahvalnost i čisto mi je, kao samo ležimo i kako sve lepo, ja osjećam zahvalnost. A sad sam u ubeđenju da se tad desilo začeće, da se meni skroz promijenila percepcija. Tad se Georgije probijao kroz... Ne, on je tada... to već se probio. Spermatozoid je već oplodio. To je moja ideja. I eto, tako je bilo, tako je Georgije začet, a da mi nismo ni znali. Ovo smo se vratili, Predrag, ti si morao da ideš za Hong Kong. Ja sam otišao za Hong Kong da završim vizu, pa... Ja znam da sam ti javila se 11. Pa tad sam bio u Hong Kongu. Da. Ja sam otišao par dana pre, ja sam tipa 10. januara ili 11. Ja sam dan pre dobio vizu. Ne, tog dana sam dobio vizu. 11. januara nisam radila testove, malo kao možda sam imala simptome, ali čekam ja da mi izostane menstruacija, da ne bih ponovo kao tripovala, kao možda nije dobro urađen test, možda jeste. I Predrag je bio u Hong Kongu, mi kuckamo sve vreme, bilo je veče, javlja mi jedna drugarica koju sam preporučila jednu internacionalnu školu u Srbiji, da je dobila posao tamo. Predrag im javlja da je dobio vizu. Ja rekao, sve neke lepe vesti, rekao, ajde da ispiškim na ovaj, kako se zove, štapić. A taj štapić, da, taj je bio samo plus, ne piše još koliko nedelja. Ja sam pozivao prvo još 4-5 da se potvrdi. Ko je bio trudan zna kako to ide. I ja se ispiškim na štapić, počem oko. Sad, Predrag nije tu, ja ne mogu da podelim to sa njim. Ja trčim iz WC-a sa sve gaćicama dole, nisam se ni obukla. Zovem ga, pošto mi se punio telefon, zovem ga i on kao, a ti si gledao neki basket beše bio u Hong Kongu, negde napolju si našao neki basket. Ne, a ne usjeti da je to bilo baš tako. Jest? Ja nešto ne čini kao da sam u sobi bio. Ne, nešto nisi... Koliko je bilo sati? Ne znam, možda i jesam, nebitno. Možda si bio na basketu pa se vrati. I ja ga zovem i kao, Predraže. Znam si vrištila, plakala, nisam mogla doći do reči, ne znam šta se desi. I ja plačem i on kao, šta je bilo? Piškila sam. I on kao, šta je bilo? Šta znači kao piškila sam? A ja, onako kao, ja bi sad njega da zagalim i da skačemo zajedno. I onda kad sam mu pokazala, i dalje nisi mogu da veriš, ne? Pa da, ne, nisam, bio sam presrećan, ali nekako i dalje sam osjećao neku dozu uzdržanosti. Bili smo daleko jedno drugo.
I eto, posle Predrag se vratio iz Hong Konga, ja sam među vremenu radila još testova, pisala da je trudnoća 2 do 3 nedelje već, što je bilo čudno, zato što sam ja, kad smo došli u Kambodžu, ja sam i dalje, to mi je bio tipa posljednji dan menstruacije. Da, zato ja i nisam i mislila da ćemo mi da začnemo. Kao, znate, pričaju 14 dana, ovulirate, to je na 14. dan otprilike, pošto ja i dobijem na 28, i onda sam ja mislila, nema ništa od toga, ali ja veze, mi da se volimo. Znači sad ovako ispada da smo mi začeli Georgija na prvi dan, kako smo stigli u Kambodžu, što je meni bio posljednji menstruacija. Dobro, nispo. Nemoj tako, glupa fora skroz. Dobro, nije glupa. I to je to, tako smo mi saznali za Georgija, našima smo javili tad kad se vratio iz Hong Konga. Zato što smo tad bili sigurni, pisao 2 do 3 nedelje. Da. Možda si ti tvojima javili pre, ne mogu sad. Pa da sam se ja vraćao iz Hong Konga sutradan ili taj dan. Ili smo sačekali da odemo na pregled. Nebitno, mi smo otišli na pregled da potvrdimo trudnoću i stvarno se videlo na ultrazvuku da imamo embrio, preslatko. I bili smo presrećni, tu smo čuli otkucaj srca prvi put. Da, jeste, rekli su nam bili da kao možda se neće čuti, te neće. Baš se jako čulo, to je bila 6. nedelja. 6. nedelja. Da, dobro smo izdržali do tada. I sad, kad smo otišli u tu bolnicu, tu smo dobili preporuku, to je privatna bolnica ovde u Changzhou, i otišli smo tamo zato što su nam rekli da tamo pričaju engleski, ili bar jedna osoba priča engleski. I kao, treba vam tako nešto, i jedna doktorka vam vodi trudnoću, sve, tako, vaši. Otišli smo tamo, a imali smo preporuku od kolega kojima se dete već rodilo ovde i koji vode još jednu trudnoću u istoj toj bolnici gdje im se prvo dete rodilo, to je drugo, u Šangaju, u Šangaju, što smo dobili preporuku, sada ne pričam imena ljudi. Aha, za Šangaj pričaš? Da. Aha, a ja već mi pričaš za ovu Changzhou? Ne, ovo je Changzhou, to smo dobili preporuku od koleginice s posla, njih 2 su se tu porodile, a u Šangaju smo dobili preporuku od malo bližih ljudi. Da, jes. I oni su nam rekli, ova bolnica vam je strava, ona mi je pričala da tamo baš forsiraju prirodni porođaj, da i kad ne ide sačekaju, da opuštaju majke eteričnim uljima, znači sve ono kako bih ja i volela da izgleda porođaj. Da imaš svoju sobu gdje sve vreme može muž da bude sa tobom, da se tu i porađaš, da ne ideš nigde, da beba posle bude sve vreme tu sa tobom, da... Da, baš smo dobre preporuke. Svi pričaju engleski. Da, to je bilo jako bitno. Međutim, cena je bila stvarno ogromna, kad se prevede u evre. Pa bilo je, negdje oko 10.000 eura je koštalo sve vođenje trudnoće i porođaj, ali nije nas samo cena odbila, već nas je odbilo i to što nam nije bilo jednostavno da dođemo do tamo. Ana je radila preko nedelje, ja sam radio vikendom u Šangaju, mi smo vozom negdje na oko sat vremena od Šangaja, tako da nam nije bilo baš jednostavno da idemo tamo na preglede i sve ostalo, i čak smo razmišljali šta ako nam se desi da pukne vodenjak i kako bismo, šta bismo, koliko bismo i brzo mogli da odemo do Šangaja, ili ako se nešto, ne znam, ne da Bože iskomplikuje, nije nam baš blizu, nemamo auto i tako dalje, pa smo htjeli nešto bliže što bi nam ovdje bilo jednostavnije da dođemo. Da, ja radnim danima sam mogla da uzmem recimo prepodne možda slobodno ili tako nešto, a ne bih stigla do Šangaja da odradim pregled da se vratim, a vikendom bih išla na pregled sama zato što Predrag radi, a mi smo hteli da cijelu trudnoću prolazimo zajedno. Tako da smo razmislili dobro i poteško smo se odlučili za ovu bolnicu, ali kao ajde da verujemo da radimo pravu stvar, kao vidjet ćemo vremenom. I tako smo mi ostali u ovoj bolnici i ona je bila nešto... Teško sve? Baš smo imali dobru preporuku za ovu u Šangaju. I htjeli smo da verujemo da smo napravili... Imali smo preporuku i za ovu ovdje, kao privatnu u Changzhou, pritom kad smo otišli prvi put, stvarno je
izgledala kao hotel, recepcija ogromna, sve megalomanski. To jeste, ali doktorka nije pričala engleski, nego pričala samo... Nije, ispostavilo se da je samo ona devojka sa infopulta pričala engleski i da niko drugi ne priča engleski, onda ta devojka sa infopulta ide sa nama, stoji pored doktorke i što god ova kaže, ona prevodi, pa i ona ne zna baš svu terminologiju medicinsku na engleskom, pa onda i ona malo translate, pa sa njih dve zapričaju na kineskom, pa nam prevedu nam posle 5 minuta i rečenicu 2, a sve to što su oni pričale, da. Da, pričale nikom ništa. Tako da je bilo malo čudno. Koliko smo dugo išli? 3 meseca. 3 meseca. Ja sam mislio smo išli 2-3 puta. 11. nedelje sigurno. Ja znam da imam video koji sam kačala na Instagram kad smo obavestili drugi ljude na Instagramu. To je bilo 3 meseca da je prošlo i tad smo menjali. Otprilike. I umeđu vremenu, znači mi smo išli tamo redovno i odjednom oni su rešili da zatvore taj odsek za praćenje trudnoće. Ne, odsek za porođaje su rešili da ukinu, zato što su shvatili da im nije isplativo i ostali su na tome samo da rade praćenje trudnoće, a svi porođaji se dešavaju u državnim bolnicama, što nama nije odgovaralo. Da, nismo htjeli, mi smo razmišljali kao bolje da idem u bolnicu gdje će me znati, gdje će biti upoznati sa mojom trudnoćom, tad još nisam znala kako funkcioniše sistem ovde, da će biti upoznati doktorka s mojom trudnoćom i kao ta doktorka me posle porađa i zna me već. To nije baš tako ovde, ali ajde, nego samo sam htjela da se osvrnem na to koliko košta u ovoj bolnici sve. U ovoj je koštalo sve ukupno, negdje oko 23-4 hiljade, tako da kažemo, da, negdje oko 3.000 evra je bilo sve vođenje trudnoće i porođaj. Da, oni imaju ovdje neke pakete koje mi na kraju nismo ni razumeli, nego mi smo plaćali svaki pregled posebno. A zato što mi smo plaćali svaki pregled posebno, zato što ti paketi kreću tek od određene nedelje, tipa možda od 12. ili 16. nedelje, ti možeš da uplatiš taj paket koji ti važi do 38. nedelje ili tako nešto i onda imaš sljedeći paket za koji dobiješ popust koji uključuje i porođaj. Sve to zajedno negdje je bilo oko 3.000 eura, mi dotle nismo stigli zato što smo bili 10. 11. 12. nedelje, tako dalje. Da. I tako smo mi odlučili, kad su nam oni rekli da neće raditi porođaje više, tako smo mi odlučili da pređemo u državnu bolnicu. Izvini, samo što kažem da ti paketi uključuju preglede, ultrazvuk, testove, sve testove koji redovno, regularno dolaze u određenim periodu, kako se zove oni testovi? Prenatalni test. Prenatalni, ima tamo nekih testova, ja sam to i zaboravio. Ona glukoza i ostalo. Ali sve zajedno mislim sve prenatalne test. Prenatalni testovi. Da, nego čisto šta uključuje paket. A onda smo mi dobili, raspitivali smo se malo i dobili smo preporuku za 4. bolnicu. Za 4. bolnicu to mi je preporučila Ališa. Ja se neću, ja znam da smo dobili preporuku za ovu bolnicu... Ne, 4. izvini mene, bre, ovdje smo se porodili, ja sam 4. Ne, ovo se zove kao u nekom prostom prevodu Institut za majku i dete. Znači bave se samo decom i majkama. Mother and Child Hospital. Tako, da, moja greška. I tu smo dobili od ove Ališe preporuku. Ja sam je pitala, znaju engleski, ona kao, pa onako imaš tamo VIP section, ideš tamo i sve super. Mi smo otišli, prvo smo obavili pregled kod doktorke, nije bio VIP section, znači gde idu svi, public deo. Otišli smo gore, predala sam, dobijete neku knjižicu, imate svoju knjižicu gdje vam se vodi trudnoća. I to je peripetija, da li treba pričamo za tu knjižicu? Ma ima to svašta, zove privatne bolnice, pošto su oni privatna bolnica, mi smo trebali da registrujemo našu trudnoću u državnoj bolnici, pa smo mi onda, ona nas je uputila u, tako reći, u dom zdravlja koji pripada
Ko mi pripadamo, pošto živimo u tom distriktu. Mi pripadamo toj nekoj mesnoj zajednici i onda moramo da odemo tamo da registrujemo našu trudnoću, pa smo otišli u neku rupu od doma zdravlja gde niko ne priča engleski, ona je bila baš, nije nam reč rekla, samo onako mahala onim papirima da smo vam vadili krv. U suštini tamo smo išli da registrujemo trudnoću, da je potvrdimo da nam oni otvore tu knjigu. Da, dobijemo tu knjigu, pa tu svesku, ne znam ja više kako se zove. Šta? Tražim da je pokažem. Tamo je u fioci. Ali stvar je u tome što recimo tih prvih 3 meseca ja sam toliko pregleda imala, ja mislim da u to ošte, eto, držiš je pa. Toliko sam pregleda imala, mislim da to ošte tako ne treba da izgleda. I čak sam imala vaginalne preglede, a u trenucima kad nije trebalo. Da. I onda oni vama tu pišu sve, kao tu vam ubacuju rezultate i vi sad treba da priheftate, s tim da mi nemamo pojma šta gde piše. Oni u jednom trenutku su predstavili, nema ništa nisu tu zaheftali, zalepili, napisali, nego kao vide stranci. Kupus. Da, kupus i pečenje. No eto, i onda kad smo otišli, nije mi se svidelo ništa tamo, vi ste presečni, trudni ste, a njima je to ono kao ti si samo još jedan broj, ona me tamo pregleda vaginalno, ja se uvijek stisnem na tim pregledima. Ja kažem, predrago, valjda nikad nećemo doći ponovo ovdje. I sad mi dolazimo kod ove nove doktorke u novoj bolnici gdje smo rešili da idemo i ovdje sad dobijete ovo, vidite ovo zeleno. To znači da moja trudnoća nije rizična. Međutim, ovdje također piše moja krvna grupa A negativna i ona ovako gleda, kreće neki vrisak. Inače, na svakom pregledu su oni nas pitali kad mi je bila posljednja menstruacija, da li sam sigurna da sam Da. Predrag je ludeo. Pa da je moguće, jer piše i ovde, jer su te ubacili u sistem, svaki put su me pitali kad je bila posljednja menstruacija. I ona tu nešto vika. Sad ona možda je normalno priča, možda to nije način govora, ali za nas je to vikanje. I meni se to nije svidelo, znate, kao trudni ste, sve ste emotivni, nadražljivi, razdražljivi. I ja pitam ovo kao šta ona se odgovori, pa kaže da, pošto isto nas je pratila jedna da nam prevede, pa kaže da ne može da bude tvoja trudnoća nerizična jer ti si A negativna. Ja kažem kako to veze ima. Pa dobro, to je doktorka, veruj njoj, ona je ovdje jako dobra. Moja rekao, čovječe, piše da nije rizična trudnoća, a negativno sasvim normalna. Mislim, u Srbiji ima dosta ljudi sa RH negativnim faktorom. Međutim, to ovdje je jako retko i onda njima to sve stvara problem. Jer oni čak i nemaju one injekcije, to sam kasnije saznala. Inače, ako imate RH negativnu grupu, treba da primite injekciju da se vaša krv ne bi mešala sa bebinom u slučaju da je, odnosno bebina sa vašom, u slučaju da je beba RH pozitivna, zato što vaš organizam tad prepoznaje to kao strano i telo koje treba da odstrani i onda mogu da se desi neželjene stvari. U prvoj trudnoći to je retko, ali u svakoj sledećoj, da bi se sprečilo u svakoj sledećoj da se to desi, treba da primite tu injekciju u 28. nedelji i po porođaju. Ovdje se tako daje, znači 28. i po porođaju i to smo poručili iz Hong Konga, te dve. I to nije bila ona rogam, nego neka zamena za rogam, zato što je rogam rasproduktivo. Kasnije on došao. Nema, mislim da nismo ništa, isti je sastav, samo je drugi proizvođač. Da. I tako, ja sam tad, mislim, ne znam da sam plakala, sam bila jako nervozna, rekla sam Predragu, više neću da idem ovde, dođe mi da ne idem uopšte po bolnicama i on kao, ajde. Ma, dešavalo nam se da nam neki lekar na hodniku prevodi rezultate, pa smo onda našli neku načelnicu šta je, da je pitamo da nas uvede na taj VIP section, da nam ona govorila da nema potrebe, pa onda nema mesta, tako da je nešto bilo skroz sve zbunjujući i čudno. Da, a koleginica kaže, samo odeš u VIP section i oni te prime, ti platiš i to je to. I na kraju smo tako i uradili. Da, na kraju. Našli smo taj VIP section na drugom spratu, otišli, dobar dan, mi smo došli na VIP section, nema problema, tamo rade uvek neke sestre preljubazne, kako sam je zvao? Džiki, tako nešto sam je zvao, zašto su nešto stično su je zvali, ili Điđi, tako nešto.
Ne, Đi, zove... Da, jeste, onda je nešto Điki. Nebitno, jako ljubazne, odvedu te na prvi sprat, platiš, sačekaš, tamo te primi doktorka Wang, priča engleski, sasvim solidno i posle smo kod nje išli sve vreme. Da. Sad, ono što sam rekla, ja ću da idem kod jedne doktorke, ona će da me porađa, ovde uopšte ne ide tako. Ovde vam doktorka čita rezultate. Onda vam neko drugi radi ultrazvuk. Onda vam neko treći radi CTG. Onda vam neko peti, u stvari ta što je radila CTG mi je dala injekciju. Onda babica, nju smo upoznali na dan porođaja. Onda doktor koji me porodio, njega smo isto videli taj dan. Mislim, on me nije porodio, on je došao na kraju, samo da vidi da je dobro. No, se samo pojavio. Da. Tako da, eto, ja nisam znala to tako ide ovde, ali ne znam, nije mi, na kraju mi više to nije ni smetalo. Iskreno, kad smo prošli sve te stvari i kad je Giša došao na svet, nije mi više bilo briga za bilo šta od svega što smo prošli, evo, pola sam zaboravila. Praćenje trudnoće je išlo okej. Pa išlo je sve okej. Da. Mi smo se uhodali svakog ponedeljka u 8 ujutru, dođeš tamo, imaš i doručak ako hoćeš, neka jajašca, nešto. Ako hoćeš možeš da jedeš. Kuvana jaja, neki oni bauzi, neki... Ma nije ni bitno u suštini. Nebitno, bilo nešto za klopu. Jedino bilo simpatično što... Se trese malo. Da, malo. Bilo je simpatično što nam nikad nije govorila unapred da li smiješ da jedeš ili ne smiješ da jedeš. Joj, jes. I onda se Ana nikad nije doručkovala prije pregleda, ali jednom se namestilo da smo bili gladni i Ana je pojela jedno jaje već, tako je bilo. I ispostavilo se da baš tad nije smjela da jede. I ona mi se pleje u facu, kako, dolaziš na ovaj pregled. Zonu ženu, prvi mi je pored trudnoća. Pritom, evo i sad da vam kažem koji je pregled bio, vi to ne bih znala. Ne? A onda sljedeći put, pitali smo taj dan za sljedeći put, da li smemo da doručkamo pre pregleda. Ona je rekla, ne smijete da doručkate pre pregleda. I sljedeći put kad smo došli, niko nas nije pitao da li smo doručkovali ili ne, ili bilo. Čak smo me jednom i slali, kao idi jedi nešto, beba ne može da se okrene, da vide lepo kičmu, glavu i ostalo, idi jedi nešto, pojedi nešto slatko, pojedi sladoled, čokoladu, pa se vrati. Tad smo šurili sladoled i nektarine. Da. I međutim, on se još nije hteo da se okrene taj dan, sećam sam bila neka baksuz, mi smo hteli da snimamo kao ultrazvuk, kao ne možete, mislim, svi nam kažu ne možete, ali mi nastavimo da snimamo jer kao Srbi. Ja se zaštekam iza nje. Da. Predrag, inače sve vreme kad kažem da smo mi hteli sve vreme da budemo zajedno na pregledima, tako je i bilo. Na svaki pregled smo išli zajedno. Ba, zaludan čovjek. Nije, baš se podržavajući muž i otac. I stvarno mi je mnogo značilo, znate kad nešto saznate pa hoćete odmah da podelite to sa svojom voljenom osobom. A on je tu odmah pored. Onda smo mi tako diskutovali, neko smo samo čačkali telefone, ali... Ja? Pa dok smo čekali ultrazvuk, bukvalno smo znali šta ćemo od sebe. No, to jedno smo ostali do 2 popodne, čovječe. No, eto, ajde, sad smo baš odužili i to se sve završilo. Mi smo hteli da putujemo, pitamo doktorku ili imamo dozvolu od vas da putujemo, pošto ćemo biti, koja je bila, 35? Nemoguće. Nemaš 35 nedelja mora. Da, izvinjam. Nije bila niti, bila je 30. nedelja. Tako. 29. 30. I ono je kao, možeš slobodno, evo ako treba daću ti potvrdu, mi smo tad putovali na Sanju, eto i to možemo da vam dam preporuku i mišljenje naše. I otišli smo tamo, stvarno, ja sam rekla Predragu, hoću da odem negde, da bukvalno ne idem nigde. Znači da legnem i to je to. Znači soba, ležaljka, bazen ili more, šta god. Onako, na kraju si ispostavila da je to pun pogodak zato što si ti bila podmakle trudnoći, bilo je jako vruće i nije bilo šanse da mi imamo slično letovanje kao što smo imali u Kambodži. I sećam se da smo jedno veče jeli smo i otišli smo kao da prošetamo do plaže, Bogu, kakav sam bol da imala u stomaku. I baš sam pomislila kao dobro je da smo blizu i da ne šetamo nešto daleko. Prijeli su mi šetnje po kampusu hotela. No eto, mi smo sve to prošlo super, vratili smo se ovde. Ja otkako sam završila, inače sam, celu trudnoću sam radila, ja sam profesor fizičkog i
celu trudnoću, barabar sa decom, do, ne znam, sigurno 5. meseca ja sam najnormalnije pokazivala i kolut napred i trčala sa decom i sve. Završila se školska godina krajem juna, to je bio moj 6. mesec trudnoće i od tad ja sam se skroz opustila, tu nešto malo oko po kući, odradim neki trening ili počistim. Doduše, stvarno sam bila ona kao kad usisavam, kao da što sam se zavlačila ispod kreveta, ono potpuno bespotrebno, ako ne morate to da radite ljudi. I uglavnom smo samo ležali i gledali smo Game of Thrones, baš smo binge-ovali bili, što se kaže. Binge-ovali ti znači ono, zasedneš i gledaš dok ti oči ne opali. Ljudi šta je binge. Pa dobro, ne znam, koji uzrast na stvar. Pa svi samostalio se taj, ne samostalio, nego se ustalio taj termin. Da, gledali smo Game of Thrones. Predrag ga nije gledao pre, ja sam ga moraš gledaš. Pa da, ali ti si forsirala da se gleda 6 epizoda dnevno. Kako je bilo iz one Peaky Blinders. Ja sve što možda danas ne ostavi za sutra, pa mi to važi i za seriju. Sezonu dnevno smo gledali. I jedno veče stigne nama, mi smo poručili ormarić, komodica. To će da bude za bebinu sobu. Dugo smo čekali to ormarić. Ispostavit će se, evo sad zaključujem, sva sreća nije stigao ranije. Možda. I mi to veče kao ajde da namestimo ormarić. Zumbe, ovako se ručno motaj. Ja sam došao sa posla, to je nedelja bila. Mhm. Ja sam došao iz Šangaja, uveče večerali i onda smo krenuli brzinski da namestim. Inače, taj ormarić je onako veliki, sa dosta fioka, stigao je kao iz Ikea. Još nije imao ni ono uputstvo za sklapanje. Da. I mi nismo imali ni alat, pa smo ga naručivali. Ovde sva sreća, ili nesreća, ne znam, poručivanje radi i u 1 ujutru i u 2 ujutru i tako nam je, i to za šrafciger, za bušilicu, kako se zove ona? Onaj pištolj kao električni, za šrafljenje. I sad ja naravno kao, ja volim to da radim, ja sam malo osjećala umor, ali kao neću da samo Predrag to pravi. Pritom nisu to lagane stranice bile od tog ormarića, te komodice. Stvarno puno drvo. I sad Predrag, njemu to bilo zanimljivo, pa kako se pravi od fioka klizeća, kako se ugradi. Mi se tu zaludeli do 4 ujutru. Baš smo se naradili i još smo sve vreme bili dole na nekim taburencetima i mene su baš bolela leđa, a još neko veče pre toga sam imala isto takvu bol kad sam spremala ribu. Dan pre. To je bilo dan pre? Nemoguće. Ili to bio petak? Petak je to bio. A ovo je bilo? Nedelja. Aha. I znam da sam ja imala već tu bol u leđima, znači katastrofa, baš mi je trebalo me neko pritisne, a ja sam gledala silne video porođaju i svaki video koji sam gledala je bio prirodna trudnoća, prirodan porođaj, muž je pomagao i ja sam kao ovo gledam, ovo prizivam. I sad kad sam bolela leđa, baš sam se setila toga da su one imale bol u leđima i muž ih pritisne i njima to prija. Ja sam kao 34. nedelja, kao nema što sad, možda je normalno, širi mi se karlica i to je to. 34. pošto je to petak. Ja sam ulazila ponedeljkom u novu nedelju. U nedelju uveče, ja sad kao bole me opet leđa, znači treba mi da legnem strašno, ali računam, non stop sam tu, sedi, ustani, malo smo i dizali tu komodicu zajedno. Prevrtali smo 100 puta. I konačno smo mi legli da odmorimo, sutra dan se budimo, sve normalno. I kao, ja sam mislila isto da gledamo pored, kaže Predrag, daj, lepo je vreme, idemo napolje da prošetam. Baš sam nosila ovu haljenicu, sjećam se. 35. nedelja, tek sam ušla, ponedeljak. Ili smo ušli, mi volimo tako u množini da pričamo. I odemo da prošetamo, pričali smo o svadbi, nekog njegovog drugara, da li bismo mi tako, ba sećam se i dan danas, nebitno kako ćemo mi. Pravili smo krug oko moje škole, to je veliki kvadratić, veliki kvadrat. I sećam se, bili smo kod CFS-a, to je sporedni ulaz moje škole, tako reći. I mene je baš probalo sa leve strane stomaka, ali nisam kakila to jutro i kao jao,
moguće da se probije govance, kao sigurno ću sad da dođem u kući i to je to, kao bore se Georgije i govance kao za mesto. I nastavljamo mi ka kampusu, idemo da nam urade Instalirali su mogućnost da se kapija na ulazu u kampus otvori preko face recognition-a, pa smo išli da nam to bude, da nas slikaju da bismo i mi mogli da ulazimo tako. Da. Dolazimo mi tamo i kao šta nam treba, bla, bla, bla. Važi, može, nađite neku vašu sliku. I sad Predrag sedi i ja sela i kao da nađe sliku, međutim računam, u suknjici sam, sad sam se nešto ulepila i ona je kratka, onako malo se podigne da je bolje da ustanem. I ja ustanem i kao tražim sliku i u jednom trenutku osjetim da mi curi nešto niz nogu. I kao uplašim se, ali kao nemoguće, 35. sam nedelja i kažem Predragu, Predraže, nešto mi curi niz nogu. I skupim noge instinktivno i Predrag je pre toga video da je nešto kanulo pod i kaže, kanulo ti nešto. Ali on mi to saopštava kao da je najnormalnije da me nešto kaplje. I ja ovako kao pogledam dole, a prethodno sam skupila noge i onda se ne vidi, ja kažem, nemoj da me zezaš tako. I on kaže, ne zezam te, skloni nogu. I ja sklonim nogu. Ljudi moji, evo i sad sam se naježila. Kad sam ja videla tu kapljicu, ja sam pretrnula bila. Ja mislim da sam ja prebledela i da sam, evo sad se ponovno ježim, sam bila u fazonu, moram ovo da zaustavim kako znam i umem. I kako pogledam u Predraga i rekao, ja idem kući. I Predrag kao, idi, ti sad ću ja da stignem. I ja idem i sad ne znam da li idem brzo, da li da trčim, da li idem sporo, kako sad to da zaustavim, da li uopšte puko vodenjak, kako izgleda kad ti pukne vodenjak. Milion pitanja, ja sam uzmano, ali nemoguće, 35. sam nedelja, šta se dešava ako sam 35. nedelja, mora se porodim, puko mi je vodenjak, nemam nikakve kontrakcije, nemam bolove, da li ovako treba da izgleda, mi ćemo sad da postanemo roditelji, mi ošto nismo spremni da postanemo roditelji, evo i sad sam, znači, bukvalno se sve vreme ježim, idem i sam kao, počet ću da plačem, nemam kada plačem, čovječe, ja moram nešto da uradim, šta da uradim, zovi Jovanu, i onda smo zvala sam, sad sam se ježila. Jer ovdje nema kao, evo ti broj doktorke, imaš je uvek na telefonu i pozovi je. Ili pozovem bolnicu i da kažem, znate šta, nešto mi curi niz nogu. Znači, oni ne pričaju engleski, ja ne pričam kineski, nemam koga da zovem. Znači, mogu zovem tamo ljude koje znam ovde ili da zovem ljudi u Srbiji, a to je bilo rano jutro, znači svi spavaju. Zovem Jovanu, jeste? Rano jutro u Srbiji. Pa u Srbiji. Ja reku, Jovana, nešto mi curi mi niz nogu, kao, i ona kao, polako, nema da se sekiraš, stvarno me smirila, kao, idi kući, stuširaj se, i to uglavnom tako, kao i meni se to nešto slično desilo, nešto mi curilo, ja sam mislila puko mi odenjak, ali nije bilo, idi kući, stuširaj se, sedi, malo odmori i vidi da će to da se desi, kao, obično to stane. I ja rekao, važi, Predrag me stigao već, ja ne znam da sam stigla do prve zgrade od onog menadžmenta, ti si me već stigao, trčeći, ne znam da smo popričali ti ja bilo šta. Da, ja mislim da mi nismo, ne, jesmo, ti si me pitao kao, pa šta može da bude, a ja sam, nemoj me pitaš, nego mi daj rešenje. Kao, ja sam, ali kao uplašena, uplašen on. I tad sam ti rekao da nisam spremna. I ti si rekao... rekao si mi 10 puta. I ti kao polako, evo zovem taksi. Ja kažem, nemoj zoveš taksi, čekaj, možda ne treba da idemo ovo. Predrag je sva sreća pozvao taksi, ja sam došla, otišla da se istuširam i kao brišem se, međutim ja osjećam da to i dalje curi. To je providno. Inače, ujutru, ja sam u stvari kakila sam ujutru. Kad sam obavila nuždu, ja sam se obrisala i videla sam da imam nešto sluzavo. I znam da sluzni čep ispada pre pucanja vodenjaka. Međutim, kažem, 35. nedelja, niko ne očekuje u 35. nedelji ti ispadne sluzni čep i pomišljam kao možda mi je samo malo jači sekret, jer nema krvi, nema ništa, ne znam kako izgleda sluzni čep, a da je različit od sekreta. I izgleda mi možda i ispao sluzni čep to jutro, a da nisam znala da to tako izgleda. Istuširamo se mi, to jest ja se istuširam, izlazim i kao stalno pričam Predragu o torbi za porodilište. Nismo spakovali torbu za porodilište. Ja sam kupila sve što treba, ali nisam spakovala torbu. Mani me torbe za porodilište, idemo čoveče da vidimo šta ti je. Možda ćemo se vratimo kući, možda će da ostaneš tamo. Sigurno neće da kažu, a nemaš torbu za porodilište, ne možeš da uđeš.
Sveća se ko juče da je bilo. Ja sam mislim, on je stvarno bio ne znam, možda je to slučaj u Srbiji, ali... Ma nije, upravo si ti, nego eto, otko znam, znaš, kao pa gledala sam silne videe, torbe za porodilište, to je velika stvar i onda se mislim moraš to da imaš kod sebe. Preslačim se ja, taksi je Predrag pozvao, ja javljam i toj kolegici Jovani, drugarici, i oblačim ja ovo, kao, to mi je bilo prvo pod ruku, lagano, široko, i kao obući ću ja to, idemo do bolnice, poneću samo jedan peškir da ga stavim između nogu, da kad uđem u taksi ne pokvasim taksi. Ispostavit će se kasnije da je to bilo pametno iz više razloga, jer isto tako gomila ljudi tu sedi, ja nisam znala da je meni stvarno pukao vodenjak i mogla sam tako da sedim, da sve cirkuliše. Stižemo mi u bolnicu i onako i dalje smo zabrinuti, ja hodam pomalo stisnute karličnog dna, ulazim unutra. Ali je bilo posle podne. Da, morali smo na hitno. I onda smo išli na hitno, jer VIP deo radi samo pre podne do 12, tako beše. Do 12 primaju pacijenti, tako da smo išli na hitnu. I tamo su nas primili, pregledali. Da, prvo je bilo, nismo znali gdje da odemo. Došli smo do šaltera, ja napišem u prevodiocu, mislim da mi je pukao vodenjak. Oni se ovako kao gledaju između sebe, ali kao niko nema facijalnu ekspresiju, ovo je panika. I meni se sve to smiruje, zato što niko oko mene ne pravi haos i ne jori. Onda oni kao, aha, idite tamo, ja odem tamo, ok, plati, vi ćete preko reda, mi ćemo preko reda, mi smo ušli unutra, lezi ovde, ona maže nešto prska na neku bočicu. Gde je tu Giša, sad ću provjeru. Giša se probudio. I ona naprskala nešto na, kao štapić za uši, nebitno, da proveri. Razmaže tamo, proverila me manuelno i kao, okej. Manuelno. Kaže. Ručno. Mislim, može jedno i drugo da mi smeš. Manuelno mi je proverila. I kao, to je to, možete da izađete napolje. Mi izlazimo napolje, tu nas čekaju me kolica. Što to zove kolica? Nije krevet. Krevet. Kako to čekalo napolje? Ne, izašli smo i rekli su nam da čekamo. Ja sam sve posle odlazila tako što me ona žena vozila na onim kolicima. Nigde posle toga su me odmah odveli gore u sobu. Da, nego ja nešto mislim da ti nisi ni ustala sa kreveta. Nego su oni rekli da, pukotilo vodenjak i onda... Ne, izašla sam i onda je došla tetkica, ona, ili šta je već ta žena, sa kolicima, pošto ovom rade nisu kolica, nego je krevet. Da, krevet. Pa zašto kolica su kolica, krevet je krevet. Da, krevet, ogromno, sećam se širok. Onaj gde sam imala pregled nije bio tako širok. No, zaboravili smo da kažemo u taksiju, mi smo naravno googlali šta ako se dete rodi u 35. nedelji i tamo je Google piše bez brige, to se danas mnogo lako rešava. 99% dece rođenja u 35. nedelji prežive. Da, ili kao može da se odloži porođaj, u nekim uslovima može da se odloži, bla, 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 može da se dogura do 36. 37. 38. nedelje, kao bez brige, pa sam se ja konsultovala isto sa nekim ljudima sa mojim drugaricama na Instagramu, mislim, to su mi drugarice lično, ali smo se preko Instagrama čule i isto su mi rekli kao da negde daju kortikosteroide, da brže ojačaju pluća, ja sam u zonu, ne bi kortikosteroide, a s druge strane htela bih da mu ojačaju pluća, pa kao daj da vidimo šta će da kažu. U svakom slučaju, nas je sve to umirilo. Prvo, u bolnici niko nije histerisao, niko nije paničio, niko nije trčao oko nas. No, ja sam taj osjećaj da niko nije histerisao i trčao, stekao tek kad smo se popili na sprat gore. Inače, sve vreme dok smo išli taksijem ka bolnici je bila frka, ozbiljno. Mislim, ja sam bio smiren ovako s polja, ali unutra vri voda. Ja se sjećam da sam olakšanje osjetila
kad sam legla na taj krevet, kad je došla ona žena i rekli su mi da, vodenjak ti je pukao, ne smeš da hodaš, sad ćemo kao... Ali tako su mi to saopštili da sam nekako ostavila takvu sigurnost što sam tamo. Inače sam maštala o porođaju kod kuće, dobro ne baš u Kini, ali inače. I tako sam se osjećala bezbedno i sigurno i kao dobro je, na pravom smo mestu, šta god da se desi sad, bit će kako treba. Jeste. I moram da dodam ja da kad smo krenuli iz tog dela hitne, kako se zove taj deo, sektor za hitne prijeme, krenuli smo da guramo krevet, da idemo na sprat, gde je bolnički deo gde se leži u bolnici. Tad me malo uhvatila neka nesvestica, nešto krenulo mi da mi bude sve belo pred očima, to sam se malo nekako... A zato što su mi vadili krv? Pa ne znam da li... Ne, mi smo krenuli da ti vade krv. Nismo išli da... Nisam ja ni bio tu kad su ti vadili. Ja sam bio ispred. Ali kad smo krenuli da vadimo krv i da idemo... Gde je ispred? Sećaš da su mi kroz šalter vadili? Pa da, ali nisam ja bio tu. A nisi? Ja sam bio malo... Zaštekao sam se malo ispred. Ali tad mi je sve bilo nešto belo pred očima. Mislim se, gde je za mene jedan kret? Da i mene odguraju. Ali sam se tu sabrao. I posle sam se dobro držao. Nisam znao. I eto, kroz šalter mi je, tu imate jedan šalter, samo gurnete ruku, ja ležem i dalje. Ona priveže, ona odradi šta treba, važite to, mogu da ide, može. Otišli smo gore, oni su me privezali na CTG, tu smo baš dugo ležali. To jest ja sam ležala, čekaj. Jeste, one sestre su bile baš fine, ljubazne, smirene, opuštene, kao da smo došli u McDonald's na šejke. Lagane, sve, nešto, sve. Ne znam kako si bili u McDonald's. Ne znam, nismo ni bili u McDonald'su 3 godine. Ja nisam nikad. Nego nešto je sad to palo na pamet, kao da smo došli... Ja se svećam, mi smo došli kao stranci, oni su uvek kad vide stranci kao vidimo zvuki, engleski, ali eto, u tom trenutku mi se stvarno ni najmanje mi nije smetalo to njihovo hihi. Mislim, inače mi ne smeta, zavisi o kojim situacijama, ali uglavnom ne. I oni su me stavili da ležim, pripremili sve i kao sad ćemo na CTG, stavili me, čekaj. Ja sam u tom trenutku počela da pevam Giši. Onu pesmu čuvam te ljubavi mala, čujem dok dišeš i kad nisi tu. Kako sam, htjela sam da mu se obratim i da zna nekako da sam dobro. Mislim, ja sam sigurno da on više znao o meni nego ja tad, ali eto, nekako da mu pričamo, da mu pevamo i inače sad tu pesmu kad mu pevamo, on se uvijek oduševlja. I kao CTG je pokazao da to sad ide sve brzo, mislim, mi smo tad CTG, mislim da smo tamo bili 1 sat vremena. Nešto se koliko je bili smo. Baš smo bili dugo. I CTG je pokazao da je sve u redu sa Georgijevim otkucajima, niti su bili povećani, niti smanjeni. Rekli su mi kao ovo će biti tvoja soba, oni su izgleda sve vreme pripremali sobu za mene dok su to radili. Ovo će biti tvoja soba i ja kao, moram da ostanem, ja sam se negde možda dalje nadala da će možda kažu, sve u redu, puko ti vodenjaka, možda odeš kući. I kao, ostavim, kažem, pa dobro, možda mi kažete zašto mi je pukao vodenjak, mi smo među vremenu, smo baš obavestili, ne, kasnije sam obavestila, kad smo već legli, onda smo javili. I kao zašto je pukao vodenjak, kaže, rezultate će tek stići, još uvek ne znamo, ali evo, kao ti ćeš biti ovde do daljnjeg, pa ćemo te pratiti. Ja rekao, važi, pitam, jel može Predrag da ostane ovde, kaže, da. Bukvalno, znate kakav to osjećaj kad ja vidim po njima da je kao, podrazumeva se da on to ostane. Mi kad smo ušli, tu je bio krevet za njega, neudoban, strašno, tvrd, katastrofa. Ono se zove krevet. Ali recimo u Srbiji ne bi imali to, možda stolicu. Ne bi. I imao je... Ovo je stolica bila na razvlačenju. Da. Ono su pozajmili iz zatvora, 100%. Ne, stvarno, meni je bilo baš dobro što oni su razmišljali o tome. Tu je bila
sobice, ja sam imala cimerku i njenog muža koji hrče. A ona se porodila? Ona se porodila, da, imali su već bebicu i mi smo tako ležali, tu smo već bili i nasmejani i opušteni i nekako, i onda mi javljaju još više ljudi kao opušteno, ja sam se rodila u 35, ja sam se porodila u 35. Da, tad smo čovječe saznali koliko ljudi se rodilo u 35, da, prevremeno 35, 36 nedelja. Duše, ja sam znao par drugarica koje su se porodile i ranije, i pre 35. nedelje, ali tek tad smo čuli koliko se u stvari njih rodilo i porodilo pre vremena. Da. I mi smo kao, to je to. Ali smo mi dalje pričali da postoji mogućnost da se odloži, oni će to sutra da vam kažu da to može da se odloži nedelju, dve i slično. Biće sve u redu, kao, samo da imamo vere i bit će sve u redu. I onda smo tako se malo opustili, ništa nismo jeli, to se sećam. I to veče, i sutradan, ja se sećam, sutradan si mi donao plazmu i samo to smo jeli. Ti si otišao do kuće da nam donese četkice za zube i možda još nešto. To veče si otišao samo da uzmeš nešto u ranac i da se vratiš. Možda si uzeo neku bananu tad. Ali eto tako, otišao Predrag na kratko, vratio se i onda smo rešili da javimo našima. Oni su bili onako, naravno, poprilično zabrinuti, ali mi smo njih uveravali da sve u redu, da sad čekamo dalje šta će da nam kažu i da vidimo kako će situacija da se odvija. Za sad ne znamo nikakve informacije, ujutru treba da dođe doktor kada bude vizita i tad ćemo znati sve. A do tada nisi smela da ustaješ uopšte? Da. Čak su ti doneli onu gusku za... Ja sam ih terala da me puste, pustili su me na kraju, su morali da me puste. Jednom su ti samo pustili? Rekli su da izričito je zabranjeno ustajanje, znači horizontala... Da. I iskreno, dok god sam ležala nije mi išla tekla voda, kad god sam ustala malo je curkala i ništa, to sam se pridržavala. Ujutru kad sam se probudila, odmah su me uzeli da mi opet rade testove, vadili krv, proveravali vodenjak, iznova me testirali i onda su mi rekli da ćemo tako raditi stalno dok se ne porodim. Onda je došla vizita i... Tad je došla naša doktorka? Da, tad smo videli našu doktorku zajedno sa još 3. Da, zajedno sa još 3 doktorke. U Vangu više nismo bili. Doktorku tu u Vang smo videli tad kada je došla u vizitu i ona bila sam... vidjela sam je ja posle porođaja. Ona me je pregledala. Ja nisam bio tu. I one su došle i sve nešto ću, one sve nasmejane, ha, gu. I kao pokažu mi, možeš danas da se porodiš kao indukovan. Kako da se porodi bre danas? Ja opet kao, nisam spremna. Kao sam ponovo nalet nespremno. Ja, kaže Predrag, kao, pa šta ti kažu? A oni navuku zavesu, Predrag ništa ne vidi. I ja kažu mi da se danas porodi. Pa kako danas? Pa kao si ih pitala da može da se odloži. Pa kako danas? I ja kao, ne, nećemo danas, kao, nećemo indukovano. I oni kao, dobro, da te obavestimo o rizicima, ako nećeš indukovani porođaj, šta može... Da, zato što smo mi svašta pročitali i čuli lošeg za indukovane porođaje i za samu indukciju i smatrali smo da to može da donese mnogo više štete nego koristi. Jeste. I kao, ako su nam rekli ljudi možda se sačeka, da sačekamo, da bude skroz prirodno, da beba sama krene da gura, da se spušta i ostalo. I mi smo tako sedeli, vagali. I mi smo, znate, kad biste i voljeli, ne biste voljeli da neko drugi donese odluku. Znate, da su nama rekli, to je to, znači rizično je 99%, morate na indukciju, vi biste rekli važi. Ovako oni vama kažu, može i ne mora, ovo su posledice. Posledica je bila svako jutro možeš da se testiraš. Da, horizontala sve vreme, nema ustajanja, svako jutro idu vađenje krvi, vaginalni pregled, jeste CTG praćenje i postoji rizik u svakom momentu može da se desi da dođe do infekcije zato što je vodenjak pukao i da može dođe do infekcije i u tom slučaju hitan carski rez, moguće neke komplikacije i tako da.
I onda oni nama kad su sve to saopštili, mi smo i dalje izrešli da ne, oni su rekli, važi, vi razmislite, pitali smo, jel ima ovde neko da priča engleski, jel imate neku babicu, oni su rekli da imaju, babica je došla, mi smo nju upoznali, ona nam je zapravo rekla, ona je bila tako... Ne, oni su nam rekli za... Rizike. Za rizike ukoliko budemo čekali. Da. A onda, pošto smo mi imali dosta veliku averziju prema indukciji, kada smo stupili u kontakt sa babicom, ispostavilo se da imaju tu jednu babicu koja savršeno priča engleski i onda smo mi sa njom pričali i postavljali pitanja vezano za indukciju, gde nas je ona uverila i objasnila nam da indukcija uopšte ne mora tako da reaguje i da je... Kada je pogledala naše rezultate i sve ostalo, rekla da je vrlo mala mogućnost da se bilo šta loše desi, zato što, kako je rekla, Ja se ne sjećam. A rekla je da su otkucaji dobri, da je Georgije veliki, da su jako male šanse da se nešto iskomplikuje i da posle indukcije da ode na carski rez, nego da je ona siguran da će to da sve ode na prirodni porođaj. Da, inače su me i pregledali grlić i on je već bio mekan, znači nisam se otvorila, ali bio mekan i rekli su me da je to isto dobra stvar, zato što znači da ću lako da se otvorim. Tu su se baš, mekan grlić. I eto, ostalo je na tome da mi donesemo odluku, mi smo baš se sećam ko juče da je bilo kad si ti sedao i ovako si se kao šta da radimo. I onda smo googlali. I pošto smo hteli prirodni porođaj, najbliže prirodnom porođaju je bilo indukcija. Znači, jer ovo sve ostalo je moglo ili da dovede do prirodnog ili da ode potpuno drugu krajnost. Šta je mene odvratilo od čekanja je to što su pregledi bili jednom dnevno, svako jutro, gde mi ne znamo šta se može da se iskomplikuje u narednih 24 sata. Da. Znači može da bude sve u redu u 8 ujutru, a da u podne se nešto iskomplikuje, a da mi to ne znamo do sutra ujutru kada je sledeći pregled. Da, ali meni opet i taj pregled jednom dnevno je bio i mučenje i ležanje non stop i stres, jer ti kao imaš pregled i imat ćeš neku sigurnost, ali to je i stres, ti čekaš rezultate, čekaš šta će da ti kažu, budete ujutru. Mislim, i onda smo i u razgovorima... Jeste, razmišljali smo da li je bolje da se porodi Ana tog dana ili da puna stresa i neizvesnosti nabaci još nekoliko dana kako bi Georgije ojačao ili kako bi mu sazrela pluća, pa smo razmišljali da će sigurno i ta količina stresa, neizvesnosti, nervoze i svega ostalog sigurno da utiče i na njega, da neće to biti to kao što je bilo sve onako predivno cijele trudnoće. Da. I eto, verovatno i sami zaključujete da smo mi onda bukvalno smo svako držali za ruku. Ja? Jes. Ti si lepo. Jes, ajde. Što si tako? Toga se ne sjeća. To praviš sprdnju neko, nije. Ono si bio podržavajući. Ja sam bio... Pa bio sam. Pa jes. Znaju ljudi. Sedeo si pored i baš smo se gledali, razmišljali i rekli smo kao hoćemo da uradimo to, hoćemo i ti si rekao da jesi za to da ja donesem. Ne da ja donesem odluku, nego kako se ja osjećam i onda smo pitali smo ako donesemo odluku da uzmem indukciju, da li to znači da ću se danas poroditi. Oni su rekao da, kao danas. I mi kao danas da smo spremni, kao možemo malo da uzmemo vreme da razmislimo. I oni su rekao važi, a otišli su svi. Mi smo razmenili kontakt sa tom babicom. Razmišljali, vagali. Da, spamovali smo, čoče, smorili smo, pisali smo, ali ona je stvarno na svaku poruku odgovorila maksimalno ljubazno, detaljno, baš nas je, pa ona je doprinala isto. Do nje ćemo tek stići ljudi. Pa da, ali nije ona nas ubeđivala da je indukcija ono što nama treba. Ne. Nego ona baš nama onako detaljno obrazložila sve mogućnosti i što se tiče čekanja prirodnih kontrakcija i indukcije i nekako... Rekla je ona, da izvini, kaži.
Pa, to sam kažem, nije bilo puko ubeđivanje, tako treba, za to je bolje i slično, nego nam je dala sve potrebne informacije, odgovorila na sva pitanja, koliko god su ona bila možda i glupa i šta ja znam. Stvarno je bila maksimalno profesionalna i mene uverila da zna šta radi i uverila da smo sa njom sigurni. Da. Bukvalno takva osoba profesionalna da se držimo za ruke sve vreme. Takva osoba profesionalna da vi postavite pitanje, ona odgovara na pitanje. Ne dodaje ništa više od onoga što ste pitali. I nema, mi je nekad i pitao kao pa šta biste vi uradili? Kaže, to je vaša odluka. Nemaš sad ona da meni kaže šta bi ono rada. Meni bi kao pa značilo kao nečije mišljenje da mi neko malo sugeriše, ali iskreno drago mi je da odluka bila samo naša u odnosu na sve informacije koje smo dobili. Tako smo mi odlučili da se upustimo u indukovani porođaj i tad smo javili našima Ana će da primi indukciju. Predrag je otišao kući da uzme plazmu, čisto da nešto pojedem, znači to je bilo jedina stvar koju sam pojela za ceo dan i tako se porodila. Plazmica i dok si ti bio odsutan, oni su došli, prikačili me. Da, dok sam ja šao do kuće i vratio se, ti si već primila indukciju. Da, to ćete da slušate u sledećem videu, ako želite da čujete dalje, lajkujte, zapratite nas, komentarišite, delite, a vi koji ste svakako sa nama, hvala vam što ste tu. Da, bili smo jako detaljni, ali ovo je tema koja je nama jako. Jeste, nama jako bitna i bude nam neka lepa sećanja, tako da smo želeli da ispričamo sve u detalje. Ako smo nešto preskočili ili nismo bili dovoljno jasni, pišite nam u komentarima pa ćemo vam rado odgovoriti i ostanite sa nama jer sledi drugi deo kada ćemo pričati o samom porođaju.